Čekaj, šta je to bilo između Nataše Bekvalac i čovjek? E, ali to mi stvarno nije jasno. Ona kad god gostuje... A čekaj, je li bilo nešto? Čekaj, kad god gostuje u hit šitu, mora da bude neka Plavuša gošća. Dalje Darija Kisić. I sad su izvukli jednu... Voditeljka je Plavuša podjela. A nije ona, bre, ona neka Blajhana, neka Brown. A ova Plavuša došla i ova je sve vreme gledala... A ti znaš kakva reputaciju ima Nataša Bekvalac? Ne znam. Zbog da jedeš... E, izgleda smo počeli, brate. E, poštovani gledalci, evo nas u 144. izdanju prvog srpskog političkog špageti Isterna, emisije sa posebnim potrebama. Za gledalce s posebnim potrebama ispostavilo se. Dobar loš zao. I šta da vam kažemo, nedelja za nama je bila fenomenalna. Mnogo toga se izdešavalo, ali mi nekako smo odlučili da krenemo sa jednom više nego lepom. Basnom. Basna jedna priča gde se spominje Međed, gde se spominje... Ratište, Donbas. Donbas, da, da. Neke čudne teritorije za koje smo mi rekli da nisu pod okupacijom, ili tako glasali u ovome. Ja sam se izgubio, ja sam mislio da ćemo Vesića prvo. Nije, stvarno, red je da krenemo emisiju sa nečim veselim. A šta ćete veselije od jednog poklona i diplomatskog skandala, ili tako? Tako je. Sergej Lavrov, ruski ministar inostranih poslova, vratit će poklonjenu ikonu Miloradu Dodiku predsjedavajućem predsjedništva BiH dok situacija ne bude razriješena, javlja Russia Today, pozivajući se na rusku novinsku agenciju. Ikona će biti vraćena radi daljnjeg pojašnjenja njene istorije putem Interpola, navelo je Ministarstvo inostranih poslova Rusije. Sad pazi ovako, u Medo Dodo umeđu vremenu je zaglavio bolnicu sa koronom i upalom pluća i želimo mu jelo ozdravljenje. E, čekaj, samo tu zare stavi, molim te. Neka digne ruku svako od naših gledalaca. Ko veruje da je stvarno on? Nemoj se bavati. A? Pa nemoj se bavati. Pa kako baš, sad se samoizolovao se prvo jer je bio u rizičnom kontaktu. E, nemoj... A bio na dve sahrane koje bile pune rizične kontakte. Nemoj kod Darko Mitrović, on je pun sumnji vezanih za koronu. Nemoj... Nisam ja pun sumnji vezanih, ja sam pun sumnji vezanih za Dodika i Vučića, a nisam za koronu. Ja u koronu Dodik verujem. Je očigledno imao rizičan kontakt. Sa Lavrovim. Slušaj, ispostavilo se na kraju više nego rizičan kontakt. Neću da ulazim. Pa nije valjda toliko rizičan. Znači, prezi, nije valjda to toliki. Pa vjerujte, Medved je izdržao jače skandale od ove ikone. Čekaj, ovo se nije desilo. Pamtiš ti da je nekada neki državnik vratio poklon nekom državniku? Ne, blam jeste. Pa. Ali čekaj, kad je već sve prošlo, Dodik je mogao da ostane u samoizolaciji, brate, on je ipak otišao u bolnicu. E, znači... pa čekaj, jer je prvo bilo da ima obostranu upalu pluća. Pa su rekli da nema nego problemi sa stomakom i želudac i puf onda. Ja, nemoj kulačine da raspravljamo o tome. Ti znaš kad ti i ja krenemo da pričamo o nečijoj koroni, bili su Amfilohije, bio je Irinej, kako se završilo? Misliš... Dodiku želimo... Ne, ja želim što pre da se vrati kući pre, i da odgovori na ovo pitanje. Imamo i dalje, brate. Da. Znači, želimo mu da bude zdrav, prav. Želimo mu da bude zdrav, prav, koji dozvar, šta je bilo, jel? To je jedna ljudina od čovjeka. I voći baš njega korona, de, bre. Ne, zato, znaš, daj, ali vidiš da političare do Bota se izvuko lepo, uzbio, prošlo sve kuz, znači na političare neće tako kao na sveštena lica. Njih baš hoće da ćapi ove vladike i to. Da. A ovaj, dakle, morao sam da napravim tu ogradu pre nego što pređem na analizu teme koja će biti kratka u stvari, a to je da te pitam ko je u stvari Dodiku prodao ciglu u ovoj situaciji? E, znači, to je glavno pitanje. Koga je zeznuo? Komu uvalio to? Pazi, umeđu vremenu se čula informacija da je ta ikona, da ikona nije ukradena, nego da je ona neka porodična baština nečija. Porodična baština koju neko ušao cokulom, razumiješ, u kuću i rekao, ja ovdje ratujem za Rusiju, daj tu ikonu, jebem lit majku! Znaš kako to ume u Bosni da bude. Vidi ikone, a ikona stvarno ovo isne. Vidi ikone što dobra, zlata, sad će ja donijem šefu. Šefu je, evo, tijek jedna ikona. Da li bilo tako, znači onako, srpski prostodušno, ili mu je možda neko rekao, druže, evo ti ova ikona. Nema mnogo da je slikaš. Ne gledaš pečat. Daj to ovim Rusima.
E, možda je to bilo, znaš, neki vrag se tu našao. Ali Ruzi su pokazali kao veoma... Pa Ruzi su se pokazali, ne, Ruzi su se pokazali da njima cigla ne može da se proda. Da. Oni su rekli, druže, evo ti ovo nazad. To je to. Pa mi da vidimo šta je. Pa se jebi. Da li možda zamisliš da će bilo ko ikada više da primi poklon od Dodika? Dodik izgubio, dakle, gradonačelnička mesta u Banja Luci i Bjeljine. U Bjeljini. Sad ga je ovdje izduvo načisto. Izgubio razumno. Želimo mu dobro zdravlje, brate, da ne izgubi neko plućno krilo, brate, uspod od ovog sranja, ove što ga je spopalo. Ja verujem da... Ti veruješ, ja ne baš. Joj, kulačine, nemoj. Majke, izvini, sami su krivi. Ako mu se nešto desi... Sami su krivi što dovode... Izvini, molite. Šta ćeš raditi sljedeći epizod ako mu se nešto ne može desi? Izvinit ću se. Okej. Milor, ali vidi, znaš šta mene čudi? Meni čudi, ma ne, naravno, Mile, sve najbolje, što opet da si na nogama. Ovo da odraviš odmah. Odgledaj slobodno DLZ, bit će ti lakše. Ali znaš šta meni čudi? Beograd čuti, bok te vi. E, spomenuli smo Hit Shit malo pre. Da. E, i ova ta što si ti mislio da je Plavuša, ona nema veze sa Plavušom. Bradićka. Meni ona nekako, znaš, u sećanju, ja ne gledam tu emisiju tako redovno kao ti, znaš, ja nekako doživljam kao Plavuš. Imali bi mi koga da pitamo za to sećanje. A kako ona ima ovaj boju kose? Ma, nemam pojma, brate. Znam neku kao DLZ, ovaj logo, nešto. Tako nešto, ali malo više vuče kao onaj kaki boji, reći, nego ovo. E, ali ona je pitala Marko Nestorovića, doktora. Dobro. Šta misli o tome, a Ana Brnabić je sve vreme, za to vreme sve stalno gledala ovako u Natašu Bekvalac. Pa to je gotova priča. Neprijatno pa je bilo. Pa šta ti je, čoveče? Pa ti znaš kakva je Nata? A čekaj, zašto pričamo sad? Ona je pitala, znači, Nestorovića, znači, šta niko, misli o ikoni? Niko iz Beograda, iz vrha vlasti da se oglasi, brate, pazi, to je njihov saveznik prvi. Gdje je blam, jebate, pa nećemo pazi, sad... To bi ti bilo kao kada bi Edi Rama uvalio Madeleine Albright. Ikonu Svetih Frača Kuzmi Damjana iz manastira koji je opljačkan i spaljen, zočište na Metohiji. Jasno mi je. Jasno mi je poređenje, ali jasno mi je i što se niko odavde ne javlja. Ne javlja. Blam, brate. Ikona sumnjivog ukrajinskog porekla. Tamo bio rat, tamo bili dobrovoljci odavde iz Republike Srpske. Ovaj je dao Rusima. Možda je stvarno glup, razumiješ? Možda je bio u fazonu, da znate koja je stava bio kad je bilo najtežog domasa. Kad je bilo najtežog domasa, evo ova ikona. I onda su mu Rusi u stvari uvalili ciglu i rekli mu, druže, ne moraš ti da nas da ratuješ. Mislim, sami ćemo mi to, znaš. Evo ima tebi nas, ova ikona. Ima nas, a imamo i vakcinu, tako da. Da. Šta hoću da kajem, pošto je bilo... A malo se odnosi na sljedeći prilog koji ćemo da vidimo. Pošto smo prošli nedelje, odnosno prošle srede kad smo snimali, kad smo i gledali prethodnu emisiju, da, mi smo doneli tada rešenje naše da nećemo Aleksandra Vučića prvorođenog više da zovemo Zvončica. I sada, da ne bi ispali da se mi povlačimo sa bojnog polja, kako? Mi smo odlučili da u svakoj epizodi nametnemo njemu jedan novi nadimak, pa vi koji vam se svidi, vi ga preuzmite. I danas je i narednih 7 dana našeg predsjednika ćemo zvati, pa ne, zato što je iz Skupštine prilog. A za nam nije to u... Pa ne, ali iz Skupštine, pa se malo... Nema veze da čisto pričat ćemo na tu temu. Nestrpljiv sam da taj nadimak izleti iz mene. Ali šta mislite, dragi prijatelji, o tome da ga zovemo Čičolina? Čičolina mu super pristaje. I karakterno. Pa da, o tome i pričam. Siguran sam da, znaš, on voli nastrane orgije. Ja sam siguran, i to je na godište, mi smo tu negde sličilo godište, zašto ima gledalaca. Ne, on je moje godište. 70. moje godište, bre. Pa to, vi najbolje znate koji je Čičolina. Mi isto znamo, a mi smo malo mlađi. Malo mlađi, vi ste ono vatali već kraj. Milenijalci, jel nas gledaju uopšte milenijalci? Milenijalci, vas troje koji nas gledate. I vas jedne sa gene generacije, gleda sa matorcima. Čičolina, brate. Z generacije i matorci kažu, sedi ovde, naučno-obrazovni program, gledamo ga zajedno. A milenijalci njih baš briga, znaš, jebe se za nas. Ali oni imaju milion drugih Čičolina. Proverite koji je Čičolina. Sigurno Vučića u njegovom društvu ima neko ko zove Čičolina, jer dobro radi te stvari kao što ih radi Čičolina. Liči na Zvončica, ali sigurno nema vrtić Čičolina. Meni se sviđa... Čak ni u Italiji.
meni se sviđa, malo jeste uvreda za Čičolinu, ali šta me zabole, misli, razumeš, misli, mi, ono, znaš, ovaj, Čičolina je dobro. Ono. Ali ajde, dok pustimo, smo sada čekaj, pričali, dok, zato što ide prilog iz Skupštine, ali dok ide prilog iz Skupštine, te pitam, misli, ti čuo za onu Moanu, što je bila? Za koga? Za Čičolinu, što je bilo? Moana. Moana? Miona. Crtani film je. Malo, šta? Bila je ovo. Da. Dragan Đilas je najveće zlo koje je zadesilo Srbiju u poslednjih 50 godina. Većeg lopova Srbija nije videla. Većeg kriminalca grad Beograd nije video. Ko su ti klanovi? Ko su te bitangi? Ko su ti koji iza paravane, iza zavesa, u mraku negde, zajedno sa Đilasom, Jeremićem, Boškom, Nogom i nekakvim nepoznatim Twitterašima kuju planove o svrgavanju Aleksandra Vučića, to jest ubistvo Aleksandra Vučića, njegove dece, njegove porodice. On organizuje kriminalne bande i grupe u regionu da ubiju predsednika Republike Aleksandra Vučića. Imao svoje privatne vojnike sa puškama i bombama, radi oni što hoće. Šta radi Zagorka Dolovac? Da sedi na kabinetu ujutro kod Dragana Đilasa. Ja vidim da mi... Mogu samo te zamolim pre nego što kažeš, ko Boga te molim. Hoću da te zamolim, ako ikada počnem da ličim fizički na ovoga, da me zaustaviš i da kažeš, Kulačine, ličit ćeš na Srbu, stani malo. Smiri se malo sa hranom. Ne, ko frizura ti, brate, znači... Pa da frizura, nego vidi da gabarit, ne znam, ko Boga te moli, mare, uzmi omanet. Ja vidim da ovde, u stvari, Zagorku Dolovac treba da zovemo Čičolina, jer je, brate, sa dve strane stiže, kako se zove... Samo što je s jednog kanabeta uvaćena, a s ovog drugog nije. Znaš, ono, M je mi pljujemo, M je sad ovi pljuju, razumeš? Da, pa to ti je ta konverzija. Čekaj, stani. Znači, da li je realno da je, opet, znači, jer su tu skupšili, znači da je samo Đilas u priča. Ali stigli smo do taj da je Đilas organizator budućeg ubistva Aleksandra Vučića. Da, i njegove porodice. Pa pazi, znaš šta, možda je to se Vučić vata za stranku. Ako neko stvarno hoće da ga ubije, to sigurno nije Đilas. Nego konkurentska mafija ili možda oni koje je ispalio za dogovor za oko Kosova. Za mnogo toga, da, znaš. Ali sigurno Đilas ne, razumeš. Možda ono, znaš, kao čisto za kraj da čitac informera i gledalci ovog sranja u koju ono veruje da im ostane kao, ubio ga Đilas, ga ubio. E, ali da ti kajem, ja sam taj dan kad je ovaj Srbislav Filipović govorio, da? Ja sam izdržao to prepodne, gledao sam Skupštinu i vodio sam evidenciju. Dobro. Koliko puta spomenu Đilasa, koliko puta spomenu Vučića. Koliko? I Đilas pobedio, Bog te vidio. 51-48 je bio rezultat. Jel, ali tesno je pobedio? Tesno, ali pobedio. Znači, Đilase, nemoj da se foliraš kao nemate u medijima, nisi prisutan i tako dalje. Semafor jasno kaže da su te više puta pomenuli. I druga stvar, nema veze ovo sa da li vi podržavate Đilasa ili ne. Da li je on nekom simpatičan ili nije. Da li je lopov ili nije. To nije naša stvar. To je stvar pravosudnih organa ove države. Ali pa, ljudi, pa i to da li organizator... Zaustavite ovo ludilo u Skupštini, pa čekaj, kako znate umete. Zašto da ga zove? Potkud znaš? Čekaj, stani, ja sad zamislio možda Đilasa u nekoj šumi. Ti znaš da se on druži tamo sa ovim, kako zove, sa ovim našim drugarom. Bulatovićem ovim. Bulatovićem, on je u nekoj... Pa on ima koze i svinje, kakve on ima se, brate, bombe i oružje. To su paori, razumeš, to je zakopalo oružje 3 metra dole po zemlju, razumeš, i čeka. I sad, znaš, sad zamišljam situaciju, Đilas, on... Basta! Čekaj, stani, da zamislimo ekipu. Stani, ajde, ajde, ko je tu? Ajde, da zapisujem. Đilas, Bulatović. Ne, Đilos. Đilos. Bulatović, Bastać. Dobro. Bastać operativac glavni. Bastać snajperista, brate. On je glavni operativac. I čekaj, ko još je? I Marinika je šifrer. Marinika je tu isto, brate. Misliš u Riša? Kao ovaj iz Otpisani, kako se zove? Zlata. Pa ne, Zbunica se zvala. Nego kako se zvala? Marija. Marija. Ima tu jedna ozbiljna banda. Oni kada su im tamo pisali, kad su sami sebi pisali, jel, Đilas se
Šalim što su pisali, zaboravio sam, ali bilo je da su sami sebi pisali. No, Bulatović u ovoj kući, bre, se sećaš? Da, nešto, ono, umru Đilasovci. Ovo, ne mogu da se sećaš šta je bilo. Nije bitno. Pa dobro, su optužili nevinog čoveka da je to, da je radio to komšiju Bulatovićeg. A niste ni provalili da, evo, ovo je bre, poslanik vam je rekao da se ko Bulatovića u kući, bre, zavera pravi ozbiljna. Jeza, da, da. Čekaj, ali... kogu su glupi, možda će neko stvarno vidjeti. Šalio sam se. Ove, šalim se, jedan se, te pišem. Ono za Dodika, piše na početku emisije, šalimo se. Ali ne, ali ovo stvarno nije normalno i ovaj... Ovo je sledeći prilog. Ne, sledeći prilog je vrh, nego ovo stvarno... Ovaj, ja imam utisak da se oni jezivo plaše Đilasa, toliko su se u isto vreme upiškali, ukakili u gaći. Pa znaš šta? Što bi ga toliko spominjali? Nije mi jasno, brate. A ne, pojma je. Znaš, ti znaš da je Đilas jedan od naša dva gospodara. Da, i nikad ga nismo vidjeli u našoj emisiji. Koliko puta bio, nikad nije došao s telokraniteljem. Došao s našim drugarom Darkom je došao. On ti je, kao brate, onaj... On je zajedan lik, brate. Kao misliš, on sam sve radi. Dobre, kao onaj iz Despicable Me. Razumeš onaj, brate, kao Putić čak i liči malo, razumeš. Ne. Ono ima one minione, razumeš. Sve zajebanje, brate, zajebanje gazda. Misliš ono... Gospodar, izvini, zajebanje gospodar. Odium ide oko njega. Ono, no, samo je zajeban, brate, razumeš. Znači, ono, ne možemo... Boga mi, ja da sam na Čičilinovom mjestu, ja bih se plašio. Ja da sam na Čičolinijom mjestu, ja bih se zaljubio. Možda ga zato po toku pominu. Ej, to imam. Ima i to. Pri to bi psiholog neki lakše objasnio tebi i mene. No, nema psihologa, evo, provalili smo ga. Ali to je ljubav. Tu nešto... Znači, ljubav... nije da se plaši, nego je zaljubljen. Zaljubljen. A ovaj ga ne fermuje. Ovaj ga kulira. Šta ovaj ga kulira, znaš, ono... Pa šta radi sad? Ne možeš sad svako zamisli, zaljubi se Vučić u tebe. Pa znaš kako ali, bi te razlačili? Znaš kako ti kaj? Možda u mene zaljublje, mene stalo, ali u mene je malo zaljublje zato što mene stalo ovaj srpski telegraf koji niko ne čita. E, ali da ti samo kajem jednu stvar. Vidi, na primjer, jednu stvar. Desila se jedna veoma iskrena emocija. Ali ta emocija je donela i nešto što je materijalno. Čime može da se čovjek i zaigra ako hoće. Da. Malo nezgodno, verovatno, zbog onih svetlićih delova, ali mislim da čovek lepši poklon nije dobio. Da, u stvari imamo na sledeći prilog. Da. A, dobro, sad skapiraj. Skulptura je spomenik. Ona nam predstavlja ovaj kurs koji je veoma čvrst i koji i ova vlast, kao i prethodne, drži nepromašivo i beskompromisno u ovim tamnim vremenima. Je li ovo prst ili falos? Pa prst. Prst, da. Sva lepota je u oku posmatrača. Pa dobro, znači sam rekao je prst, a ne da je džoka. A očigledno je da je reč o onoj dečjoj raketi. Razumeš, one, ne sjećaš ono igrališta, pa su bile one rakete da, kroz koje se penješ. Da, ali nije imala ta na vrhu, taj delić i ova dva... Je, ovaj, pijanista je umetnik naš. Pa da, on to vidi. Ali da li voli Vesić ovaj... Možda bi volao da mu je veći. Da li voli Vesić taj čvrst kurs i to sve? Šta misliš? To, znači, koji se... Ne, stani. Znači, prvo moramo da se ovaj, falusni simbol je vrlo moćan simbol. I da ti neko pokloni toliki falus, to je, možda je pijanista hteo da zeza Vesića, a slučajno mu je dao sada moć. Ti ako pogledaš stare Feničanske i stare Egipatske, pa druže, znači, ne, upravo si. Falus je... To je snaga, to je moć, to je... To je, joj, stao mi mozak, znači, teo sam ovome za jume da energije, se uhvatim. On može sad da se natakne, upali svećice i dobit će energiju. Natakne se na falu. I to ne mora, ne, to se dovoljno da sedne gore, ne mora da razmišlja kako. Samo se uhvati za falus. I postane jači. A, znaš šta, videćeš, ali jača videćeš, energija ako dođe do neposrednog kontakta. Do kraja emisije ćeš vidjeti da je taj falus, a i dragi gledalci će vidjeti šta je taj falus ovaj, sve napravio Vesiću, razumeš? Dakle, da, pogledaj šta piše na samom kraju. Pogledaj. Znači, falus definitivno pravi. Falus radi radnju. Dakle, radi ko vakcinova Pfizerova. Znači, brate, ako si hteo da mu pokloniš falus, treba se u licinama...
Ono kao da opinke u skladu sa realnošću. Jer meni Vesić liči na te likove, znaš. čekaj, sad da te pitam nešto. I onda mu daš adekvatan, brate. Ne. Da li ti misliš da je Vesić vlasnik toga o čemu ti pričaš ili željnik toga o čemu pričaš? On je vlasnik ovoga i treba je toliko i da dobije. A ne da dobije, brate, ozbiljan falus. Ali kad dobija, misliš falus. Kakav dobije? A? Kakav? Ma, ne, nije on kod Čičolina. Nije on iz te priče, ja mislim. Nije, a? Pa, možda jeste. A meni djeluje kad vidim kako hoda, čudno mi hoda mnogo. Možda ga niko ni ne pita za ovaj, saglasnost. Avo, dođi vamo, ali kako njega zovu interno? Vesi, Bukvić, pozornik Bukvić. Pozornik Bukvić. Bukviću, ja. Dođi vamo. Mrr! I joj, naopak. Ej, naopak znaš šta, nemoj ima da dođe da sruši ovdje da pravi metru stanicu, kako je lud, kako je krenuo Vesić. Bukvić. Da, pozdravim Bukvić. Kako je krenuo. A, ono što je veoma lepo i dobro, to je da smo konačno imali priliku da čujemo glas zdravog razuma na radioteleviziji Srbije. Pritom ovo stvarno kažem, ne zezam se. Pošto vidim da se očekuju proslave nove godine, ja samo da pozovem Beograđane da posle toga dođu za Božić ili za 10 dana kod nas u institut, mi ćemo da ih lečimo. Možemo da iscrtamo Sneška Belića ili Jelkice da im bude prijatnije u skafanderima. Ako je zaista neko u ovoj situaciji, da kažem, normalan da ide na proslavu nove godine, ne znam o čemu onda dalje pričam. Razumela sam poruku. Mi smo razumeli poruku. Znači, Dejan Hristov, stvarno svaka mu čast, izpizdio je čovek, logično, već je bilo razloga zato što je bio Sveti Nikola. Ja ne znam kako je Drkon, koji se zahvaljivao onoliko Beograđanima, šta je on stavio na ulicama pa gledao koliko kola ide. Gde ide na slavu? Gleda ko nosi cveći bombonjeru. Znaš ti kako u Srbiji stavi slavu? Nam slavim. Jesi slavio ove godine onako kao što inače slaviš? Ne. E, nisi. A šta misliš kako su ostali slavili Svetog Nikolu? Za 4 do 5 dana ćemo... Čuo sam da je bilo i veselja. Čuo sam da je bilo. Pa naravno da je bilo veselja. Ali vidi, nije to problem samo u ljudima koji slave, nego u ljudima koji moraju da idu. Što moraju da ideš na slavu? Ko te bre šiša, sedi kući? Ne moraš, prvo na slavu se ne zove. Pa ne zove, znaš. Samo ne moraš ipak da kažeš dođite tad. Znaš, možda neko nekim ne razgovara. Da, kumovi A će doći danas, a na drugi dan... A kumovi B na te paterice, kako se kaže. Na drugi dan. Znači, imali smo Svetog Nikolu prvi i drugi dan. To je već, brate, bio pakao. Ali Dejanu svaka čast lepo je objasnio. Ja se plašim da ovo on što je rekao će se to obistini. Jer kako je krenulo, kako krizni štab sluša Vesića, da. Ja mislim da će ovdje nama da organizuju. Vidi, Ceca i Laca Lukas more negdje da pevaju. Neće, brate. Ma more da pevaju. Pa vani će pevati glavnom odboru SNS-a. Pa možda na nekom od ovih ilegalnih splavova na Adi. Vidjeli smo one snimke. Da, stigli smo na snimci, ali ne umemo da tablice zablurujemo i tako nismo ovdje pustimo. Ali vidjeli smo, brate, u 00:50 gomiletine limuzina parkiranih, brate, na Adi Cigali. Šta radi? Priplivavaju Adu za opkladu. Šta radi? Dakle, debili će biti debili. Trka pasa, brate, se organizuje. Nova godina, jedna će meni da zabrani novu godinu, a nova godina ti, druže, isto što i Sveti Nikola, samo Srbi ne može da skapira, znaš, da Božić bata, Santa Claus, zapravo Sveti Nikola. Znaš, on nama je komunizam izludeo, nas je totalno, mi slavimo sve živo. I naravno, znaš, zna se da je nova godina katolička, srpski najomiljeniji praznik i naš udarili su nam i na Uskrs i na slave. Ali brate, na novu godinu to će da bude srpski rulet, brate. Da. Idemo da slavimo, da pevamo, da pijemo, da pušimo u provetrenim prostorijama, da se deremo, da pucamo posle u vazduh, da plašimo životinje, onda opet se vratimo, krkamo, jedni drugi hranimo butkama od prasetine, pljujemo jedni drugima u usta. A onda idemo kod Dekija u Niš. Neće biti mesta dovoljno, družemo. Za neki će biti direktno na groblje mesta. Dobro, sad pošto smo veseli ovaj prvi dan. Ajmo da budemo pametni za ovu novu godinu. Jes, nova godina je sarma, ruska salata. Novogodišnji program na TV-u. I čali keva, brate. I doviđenja, brate. Mislim, ako gledaš iz ugla deteta. Ako gledaš iz ultramatora konja,
ti žena i eventualno ako imaš decu. I da vi to je to. I tašta ako mora. Ako mora, ispoštujemo. Tašta rano legne pa onda... U tom slučaju znam da tašta mora. Može emocije da prorade za novu godinu. Sede kući, bre, slavi to što tamo... Dobro, lemo, ne, džabe, džabe. E, samo, Mare, na kraju prvog dela emisije. Imam samo jedan zadatak. Šta je bilo? Reci. Pa imam druga komšiju koji putuje tako poslom po Srbiji. Neki naručeni, rekao, sad izvodio raščanku. Ma ne, nije reklama. Nego preneo nam je zabrinutost jednog seljaka iz sela Gornja Trešnjica, koji se bavi poljoprivredom. I rekao je čovjeku, zamisli ti šta su radili oni u pozorištu u Šapcu. Inače, to je selo kod Ljubovije. Dobro. E. I on se sada brine da li će naprednjaci uspeti to pozorište da dignu ponovo na... A, ovi su ga upropastili. Pa da! I čovjek se brine i pita on ovog mog komšiju, prijatelju, rođače, pomaga iz sela Gornja Trešnjica. Kako ću ja sad iz Gornje Trešnjice? Kako? Daj pozorište, znaš, tako da... Eto. Dobro, baš si to lepo ubacio iz Godro. Ali dobro, skrenuo si pažnju sa srpskog ruleta koji će se desiti za ovu godinu. Svaka ti čast, bravo. Dragi gledalci, koji gledate ovo na televiziji, slede reklame, a vi koji gledate ovo na Nova RS, najboljem portalu u Srbiji, ispostavilo se po glasanju, vi ga odmah gledate dalje. Dobar. Loš. Zao. Oni su u simboličnom društvu magarca sa mašnom i zastave. Pogani na jeziku, prognani u prigodan noćni termin jer psuju majke u živom programu. Oni su dobar i loš, a sigurno je da gost nije taj koji je zao. Ali neki zli su im pretili. Ko vam je pretio? Zašto vam je pretio? Jeste li ga prijavili? Osjećate li se dobro? Hvala što si nas pozvala u goste, draga Jelena. Hvala vam. Naša domaćica... Naša domaćica u drugom delu emisije Dobar, loš, zao. Jelena Bućina, naša draga koleginica. Pokušavali smo više puta da se uvolimo, da budemo gosti Newsmax Adria, ali nikako da spozovu. Pa smo lepo... Prvi meni snimili jednom. Šta kažeš? Snimili me jednom za taj Newsmax Adria. E, ali pazi. Ne, ništa, ignorišu me to. Mislim da psujem neprekidno, a ja uopšte nisam taj lik. Hvala ti što ste došla. Ti si prvi gost uživo koji sedi ovde sa nama od kad smo u televizijskoj produkciji. Velika stvar. Drago mi je. Što se tiče pretnji, sad ću ozbiljim. Pa ne, moram se ozbiljim. Znači, kad ti neko napiše na epizodi sa dr. Žujovićem, koja se zove Opelo za srpsko zdravstvo, kad neko napiše bit će vama Opelo kad vas dovati Vučić, a pre toga je na epizodi sa Branom Čečenom, direktorom CINS-a, napisao tri izdajnika, a onda meni, ja se tu uvreda, što je okej, uvrede trpim, nije problem nikakav, izređao. Sve to radio u nedelju u roku od 5-6 minuta. Koliko jedno 15 komentara. Ti ste prijavili, Marko, ste prijavili. Da, prijavili smo. United Media je odmah odreagovala. Znači, nema zezanja. I da zna svaka budala koja pade na pamet da li da preti ili da nam nešto uradi, da će ova kuća odmah da stane iza nas i da će odmah da diže krivične prijave. Ne vredi, danas se taj lik, mogu to ljudi da vide na mom Instagramu, prvo je izbrisao sve što je napisao, a onda je počeo da se posipa pepelom, jel? Opet u tom, tamo da mi je pisao skini majicu s petokrakom, tim sad debeli, za to ću posebno da ti... Ja neću oprostim to što meni nije rekao sam debeli. Što, da... Ja sam debil, šta je kulačeno? Zna se u DLZ ko je debil, zna se. Ne, ko je debil, zna se. Debil i debeli. Ali sve to možemo da istrpimo. To nije problem. Ali da nam neko priziva Opelo. I još da se poziva na Vučića. On se direktno pozvao da će Vučić da nam nana, pa ćemo da imamo Opelo. Sećamo se i dalje pretnji streljanjem prošle godine, posle posljednje epizode, pred letnjom pauzom televizije Šabac. I tu smo, Jelena, naučili dobru lekciju. Znači, kad god nekom novinaru zaprete, taj novinar treba da kaže da se osjeća ugrožen. S tom razlikom što... Jer ako ti to ne kažeš, tužilaštvo kaže, a ne, oni se ne osjećaju ugrožen, nema potrebe to da traži. S tom razlikom što je... Moram da pohvalim, stvarno, jer ja i jesam rekao prošle nedelje da je ovo posao iz snova, pa je posao iz snova čak i kad ti prete smrću.
S tom razlikom što je United Media reagovala isti dan. Znači, čim smo poslali direktorki print screenshotove, odmah... Znamo da je ozbiljna firma, nego je uživanje kada znaš da imaš leđa i da će neko da ga... Tako da on se sad posipa pepelom, idite, vidite, to je ona slika gde ja potpisujem gomilu đubradi. On je, to je sve, zanje moguće da ste se upecali, ja sam se samo šalio, izvinjavam se i Kulačinu i tebi. I onda sam ja napisao, dole neko je pitao VTF, šta radiš? Ja sam napisao, evo sad ovaj od onoga komu je rekao da nam preti, dobija i šta će da govori policiji, jel? I sada to. I onda je on nastavio da se posipa pepelom. Ja policija nisam, ali znam da nam je poželeo pelo. To javno kukumavčenje ne pali. Dakle, krivična prijava je otišla, a policija neka gleda o kakvom je mentolu, ludaku, psihopati ili kome već reči šta je hteo. Zato što nije imao, imam dosta iskustva sa pretnjama smrću, kad napišem naročito za buku nešto, mladočetnici iz Crne Gore i Bosne i Hercegovine, uglavnom je to vešanje, streljanje ili tako dalje, ali za dva dana prođe. Ali ovaj je ničim izazvan napao i to... I to nas je napao na naše dve emisije. To nas je napao sa Vučićem. I to sa Vučićem. I sa Ćićulinom, kako ti se sviđa? Ajde da manem ovu priču, to ima ko da radi, levo, desno. Kako mi se sviđa vaš novi... Kako ti se sviđa taj nadimak Ćićulina? Bore zvončice. Ne, ja mislim da to nije korektan nadimak Ćićulina. Što? Pa zato što s jedne strane Ćićulina, pre nego što je ušla u politiku, ima dokazani radni staž. Što kod nas u slučaju našeg predsjednika? Mi smo samo slušali ono nešto da je on uvijao, prodavao nešto u Londonu, ako se sećate. Nije, on je radio neko u Gvožđarskoj radnji. Pa to je priča da je radio u Gvožđarskoj radnji. Ja bome, mi nikad to nismo... Mi to pokazamo u radnoj knjižici. Ja uopšte nisam mislio na posao. Ja sam više mislio na drugi aspekt Ćićulininog rada. Izgleda se nismo razumeli, kolega. Posao je posao i to je častan i pošten posao. I to se radi po ugovoru, ne radi se na crno. Nema tamo na crno dođeš na isplatu, nego ugovor. Ma ne, ja sam mislio samo zbog onoga što se radi na njenom poslu, pa se još... Ja pretpostavljam da su našu Ćićulinu također snimali kamerama u nekim trenucima, jer ovakvi likovi se drže uvek sa nečim u fioci. Šta ti misliš? Mislim, da li ima nečeg u fioci, nekoj tamo, onaj koga je doveo ovde na vlast i ko je umislio da on i reši to Kosovo i tako dalje, tako dalje. Da li ima Ćićulinu u fioci? Sad, da li ima Ćićulinu, ja ne bi to komentarisala, ali mogu kažem simbolično da razumijem šta hoćeš da me pitaš. Znači, prvo bih rekla da je malo naša greška to što mi mislimo da ga je neko doveo na vlast. Na vlast ga je doveo naš narod, što pre to sebi priznamo, to će nam biti lakše da vidimo šta se u stvari događa. Ipak je neki narod ovde za njega glasao. Da li je on nekom tamo obećao nešto, sigurno je da jeste. Da li je imao podršku zbog toga, sigurno je da jeste. Da li taj neko ima neke papire u nekoj fioci, sigurno je da ima, jer to uvek ima za svakog predsjednika države. To je to što si ti malo pre pomenuo. I ne samo predsjednika države, nego za razne neke ljude. A i mi ovde imamo to milijardu nekih nerazjašnjenih afera za koje nikada nismo dobili epilog, pa pretpostavljam da i neke strane službe se dosta ozbiljno bave time, da li ovde ima korupcije ili ima kriminala ili ima drugih radnji, jel te, nedozvoljenih. I taj neko verovatno i rešava da li tu fioku nekad otvara ili ne otvara. Jelena, ti na malo ozbiljniji način od nas reaguješ na sve ove teme i priče koje se dešavaju u našoj zemlji. Međutim, kad bi ti se ono omogućilo da kažeš šta ti je na srcu, kako komentarišeš i kako gledaš na ovaj konstantan poraz struke u odnosu na politiku u kriznom štabu koja pokušava da se bori sa koronom, ali nešto ne polazi za rukom. Iako smo najbolji u svetu u toj borbi. Da, bome. Ja mislim da je meni sad dosta onako odrešene ruke da mogu da kažem šta god želim i to i radim u tim uvodnicima. Ne, molim te, pazi na rečnik. Pazi šta pričaš. Da, znaš šta, meni je tužno. Ja sam, recimo, danas je bila ta priča. Ili ovo sad greška što sam rekla danas? Juče. Dobro, izvinjavam se sada. To možemo da nastavimo. Mi smo radim stalno, tako da sve kuće. Dakle, mi ćeš da naši gledalci znaju kad je danas. Danas kad je juče, dobro, da. Aj sad ovako ću kažem. Pa ja, vi ćete ovo svakako montirati.
Ne. Ma ne montiraj, ma ne montiraj. Nema montaže. Mislim, kreni što pre da pričaš, nemoj da se kaš. On ne, on ne. Samo nastavi. Dobro. Dakle, bila je... Ovo su najbolji delovi emisije. Bio je taj podatak... I blupere držimo u emisiji. Mi smo u stvari saznali da je Vesić taj na čiju reč su se svi oslanjali i gledali da je on rešio da će da bude produžetak rada, kafića, restorana i ostalo. Dakle, čitav medicinski krizni štab, kako smo mi čuli, Ljaković je bio protiv. Ali Vesić je rekao i onda su oni svi, pošto su skloni kompromisu, rekli pa... Ja razumem Vesića, Vesić dobio poklon. I tu je dosta dobro odreagovao profesor Dragan Delić, pa im je lepo poručio da oni treba se prisjetiti kome su oni položili zakletvu. Jesu li oni položili zakletvu Vesiću ili Hipokratu? Hipokritu. Pomešaju su jedno slovo. Jeste i eto ga. Jedna hipokritska zakletva radi radnju. Ne sveća je to sve kako mi upravljamo sa tom krizu. Da, kako ti se u stvari čini da reč pozornika Bukvića pomeri rad kafića na 8 uveče, bez muzike do duše. Ok, kao tu su napravili mali kompromis. Tek što je počela da se zaravnjuje kriva. Znači, tek smo malo... Ja mislim da mi to radimo sve vreme. Mi sve vreme imamo te isparčane. Mi jednostavno pokazujemo da mi ni na koji način nismo ozbiljna država koja ima neku strategiju koja je duža od ono dva petka ili jednog petka. Znači, osim ono kad smo bili zatvoreni, oni nisu u stanju ništa da donesu. Čitava Evropa sada ima, Austrija ima. Znači, mislim da smo to radili juče ili prekiče. Znači, oni ljudi znaju šta će raditi u narednih mesec dana. Ne samo da znaju kako će da izgledaju mere, nego znaju i kad će morati da imaju obavezno testiranje. Naravno da im je država obezbedila to obavezno testiranje. Dakle, ozbiljne države ne ostavljaju svoje građane u neizvesnosti, niti im dozvoljavaju da se oni ponašaju po sopstvenom nahođenju. U kriznim situacijama, po njihovo zdravlje, kakva je ovo situacija, nego su oni već doneli neke odluke i sa tim... Ti možda se šegačiš pa da nećeš da poštuješ odluke, ali se zna da ćeš za to snositi nekakve posledice. Ali on tebe neće da ostavi da ti 28 kaže, slušaj, preko sutra ovako da se ponašaš, nego ti kaže normalno ko čoveku mesec dana ili dva meseca rane da možeš nešto i da planiraš i da znaš u ostalom kako će to da izgleda. To je tek smešno bilo ovo sada što se dešavalo tokom vikenda sa promenom uredbe vlade Srbije, da... za jedan dan produžavaju ulaze. Da, još dva dana. Vada je zemlji cilj da se što manje ljudi zarade. Znači, ti si već morao tog dana da kažeš od ovog momenta svako ko ulazi u zemlju mora da ima PCR i doviđenja. Ja ne razumijem šta je sporno u tome da ti i svojim državljanima koji treba da se vrate u zemlju kažeš dođite sa negativnim PCR-om ili ukoliko ga nemate morate biti u karantinu. Šta je sporno s tim? Od toga se toliko plaši. A znaš zašto su se plašili? Čolina se plaši komentara na Twitteru. A znaš zašto su se plašili? Zato što je prethodno bio onaj, ako se sjećate u prvom talasu, onaj narativ da su oni, da će oni da nas zaraze. Samo sam pogrešio što nisam zatvorio granicu. I da će oni, da ih je puno došlo i da ti naši gastarbajteri koji se vraćaju, oni nisu mogli da im zabrane da dođe. Zato što je to jedna potpuna nesposobnost da se u jednoj kriznoj situaciji organizuju stvari onako kako treba. I to, ja mislim da su to ljudi videli sad dosta dobro. Da li misliš da je možda vlast i u malom problemu od potencijalnog gubljenja razuma naroda koje smo imali prilike da vidimo u julu, kada je Čičolina izašao sa novim predlozima mera, sav ljut što su ljudi išli na utakmice, izlazili na izbore, na korona kup Novaka Đokovića, pa se zarazili, pa on sav ljut došao i narod naravno poludeo, izašao na ulice, ovaj izvuko policiju, ispendrečili ih, razvalili ih načisto. Da li misliš da posle te epizode postoji mogućnost da se opet nekakav bes izlije na ulicu ili su ljudi ipak naučili nešto iz te epizode jer je ona produžila drugi talas? Ja mislim da je iz te epizode Vučić izvukao svoju lekciju i da on zbog te epizode odlaže ono što je 90% evropskih zemalja uradilo, a to je zatvorili, napravili ljudi karantin sad za vreme praznika. Ali će svaka epidemija, i to epidemiolozi i kažu, svaka epidemija za vreme praznika se širi. Ljudi se skupljaju. Znači, oni, možda i njima i da zabrane, osim ako im ne zabraniš to, da budu strogo u kući, ako ne uvede se policijski čas, oni će da se viđaju. Sad ti ne možeš ti to da iskontrolišeš. Niko nema taj mehanizam da zaviri u svaki stan i u svaku kuću. I ja mislim da zbog toga vlast Srpske napredne stranke je rešila da ne zaključava ponovo. Jer ne plaši se ona to opozicije. Ona se plaši toga što si ti pomenuo. Nekontrolisanog besa
naroda. Pa dobro, šta je mogao da se... Isprebijaće ih ponovo ko prošli put i završi se... Pa Vulin je ministar. Još je Vulin naredi. Škudri! On jedva čeka. Samo nemoj da izgubiš iz vida da je jedno je taj prvi talas, a drugo je ovo sada. Jer smo mi umeđu vremenu imali mnogo veći broj i zaraženih i mrtvih ljudi i imali smo već poljuljano to povjerenje. Već je se, kako da kažem, ta situacija je eskalirala. Možda sa onim prvim talasom ljudi, jedan deo ljudi je izašao na ulicu, bio besan, sve u redu, ali su nekako, možda, kako da kažem, možda je sada širem broju ljudi vidljivije šta se zapravo sve ovo vreme dešavalo. Zašto ja sve vreme gledam Marka? Pa lepši. On je mršaviji, zgodniji. A mada je niži. To se ne vidi na ovoj stolici. Čekaj, sad ću ja malo da učim stomak. Ali ja sam teo da pitam, kako komentarišeš situaciju u novoj Narodnoj skupštini i ono što možemo da vidimo iz dana u dan. A imamo prilog, zaostavimo to za Magreći kutak. Ajde, onda da je pitam kako komentarišeš i šta misliš kako će pobeda Joe Bidena uticati na Vučićevu konkretnu situaciju u Srbiji. Da li su te dve stvari povezane po tom mišljenju? Pa ja mislim da su po svačijem mišljenju vrlo, vrlo povezane. Da je dakle, jasno je da se pozicija Amerike vratila, što biste vi vjerojatno rekli, posetovala se, vratila se na ona fabrička podešavanja. Dakle, stavovi su oni koje znamo, koji su stariji od mene same i koje smo imali prilike da čujemo to Madeleine Albright i ekipa relativno skoro. Neće to njemu biti zgodno, ne samo njemu, to nije jedna zgodna pozicija za državu. Jasno je da oni, šta je njihova politika, jasno je šta oni traže. Pitanje je samo koliko ćemo mi njima biti u fokusu, koliko će Amerika sada da se bavi, da li će se više baviti popravljanjem odnosa sa Evropom, što je Trump malo poremetio, tako je. Da li će se baviti, nastaviti to takmičenje sa Kinom. Gde smo mi na toj njihovoj mapi? Ti sam sigurna... Upravo to što ti pričaš, možda će nas prepustiti ponovo Evropi. Pa možda će, ako nas prepuste Evropi, tu nas opet čeka Nemačka. Koja ima vrlo jedan sličan stav. I ne samo to, Mare, nego približava se polako odlazak Angele Merkel. I taj koji drugi dođe, tek on neće imati nikakve ni emocije, niti bilo kakve prijateljske odnose sa... Ma zna nego, ajde, ovaj to tako voli da predstavi. Žao mi što ne mogu da ispričam tu anegdotu, ovaj jednu, ali pa zato što je to ovako malo stvar diplomatije i ne možeš baš da pričaš šta si razgovarao sa nekim visokim... Šta si razgovarao sa Angelom Merkel? Dobro, da, ne. Znaš, ali nije da ne spominjemo čoveka. Najavnije sa tim čovekom. Da, tako da nije problem. Ali vidi, kako stojiš sa poklonima? Primaš poklone? Pa slabo, da ti kažem. Znači, ne rizikuješ? Ne primam poklone. Ovo poklone, tipa to, ljudi koji dolaze, koji ovo, koji ono, to ništa. Čekaj, kad bi došao Dodi kod tebe u emisiju doneseti neku ikonu na poklon i kaže, vidi, Jelena, ovo je tebe čekalo 300 godina. Ja bi njemu odmah rekla, vidi, ja ne znam da li je to skuplje. Od koliko je ono prihvatljiv poklon? Jelena, vrsta, to je ono, dobro rekla. Ali čuvat ćete. Jelena, sam ti donio, ovo, dobro rekla. Kako bi je ono dozvoljeno da se prihvatljiv? Ja mislim da predsjednik sme do 50. Do 50 evra. Do 50 evra, da. A novinar... Do 5000. Pa tu može novinar koliko hoće. Pa koliko me tašnice koštuju? Cipelnice, tašnice. A nemoj tašnice, tašnice se dele. Taj kontingent kad stigne, onda se pozovu redakcije i tašnice se podele. Ali to je poklon, to je neko platio. Pa jeste, a te tašnice su skuplje od 50 evra. Čekaj, čemu pričaš? O suzemljenoj tašnici? Ma tašnice nešto. 2200 evra tašnica. Pričamo isto. Mare bre, to je početna cena. To je kad dođeš prvi put na konferenciju štampu za postavljeni pitanje. Kad dođeš, onda već... Pusti gošću da prokomentariše Medvedov, ovaj gospodin, poklon gospodina Lavrova, kako se to čini? Kako to prošlo? Ne, ali danas, opet je danas. Juče se oglasio. Bog te pita šta je danas bilo. Da, juče se oglasio Dodik. Dodik ili... Ali ne Dodik, saopštenje iz njegove... Pa Dodik, stetnikog kabineta, to je to. Dodik je hitno... Pa da, ne mogu da utvore dalje želudac i kuće. Da, hitno je sklonjen. Vidiš, i ona sumnja malo, nisam ja... Pa čekaj, ne stari, jel misliš da je Dodik stvarno da je isfolirao koronu? Čekaj, Mare, šta bi ti uradio da se doživao takav blam? I šta ideš sutrada na posao? U najmanju ruku je sumnjivo.
da se sad baš sutradan to sve dogodi. Ja bih od odih, ja bih odgovor s Gregom. Mene zavrtovara, pobjedili smo 23 opštine i 3 opštine federacije. 42 opštine smo pobjedili u 3 opštine federacije. To bi radi. Dakle, ova ikona vama. Ja bih 42 opštine smo pobjedili u 3 federacije smo. Čekajte, ali to ikona stara 300 godina. Da, evo, 42 opštine smo pobjedili u 3 federacije smo. Hoćete li se izviniti Ukrajincima? 42 opštine smo pobjedili u 3 federacije. Eto, šta, šta? Čime ćete opravdati ovaj skandal? 42 opštine smo pobjedili u 3 federacije. A to je stvarno skandal. Ajde da budemo za trenutak. Mi smo imali Ivana Ivanija koji dosta dobro poznaje čovjek. Da, to sam gledao u ponedelje. Protokola da bome i koji je to vrlo lepo objasnio. To je skandal, to je međunarodni skandal, vrlo ozbiljan. Ali je na pitanje da li to što Milorad Dodik ćuti dodatno otežalo poziciju, Ivan je rekao, a šta on veselnik da kaže? To je bilo besmisleno simpatično. Ko nije gledao da vrati? Komentariši rusku reakciju, jer je Dodik percipiran kao rusko. Rusi, zna se da Rusi često imaju medveda kao kućnog ljubimca, te imaju jednog i u Republici Srpskoj, odaziva se na ime Medo Dodo. I sad oni su svom medvedu vratili ikonu. Odmah su bili u fazonu, evo te ovo nazad, brate. Ja se izvinjavam s vama, sretio sam se jednog tvita. Kaže, mi mislili Međed, a ono Pink Panther. Izvinjavam se. Čekaj, podsjeti me sad, u tom saopštenju piše da ona nije ukradena. Da, nego da i ona... Ona je baština neke porodice. Ona je baština, ona nije ukradena. Porodična baština. Ona je iz neke porodične baštine. Rusi su, i oni u tom saopštenju tvrde da su oni za tu nameru Rusije da vrati ikonu čuli samo u ovom, kako se zove, tako je u medijima i da to niko zvanično nije potvrdio. A mislim da je nešto tako reklo i tužilaštvo. Sad nisam mnogo se bavila. Oni su zvanično rekli da će postupiti po... Kako je reklo to, baš sam objašnjavao nekom taj izraz, da će postupiti po tome što je Rusija odlučila da vrati ikonu. To je zvanično. Ja mislim da i u našem prilogu u prvom delu emisije bilo reči da će tužilaštvo da postupi u skladu sa... Ne, u redu je da će tužilaštvo da postupi, nego je bila priča da je i tužilaštvo iz medija saznalo da... Će Rusi da... Znači, o čemu se radi? Znači, sad je sve jasno, ikona nije ukradena, evo Dodika u petak na poslu. Šta misliš? Ma kak? Mora još malo vremena da prođe. Kako ti se čini njegova pozicija u Republici Srpskoj? Da li ti se čini da u tom američkom paketu koji stiže je možda uključeno i brisanje gumicom Dodika iz političkog radara? Pa nije, to nije isključeno. To o čemu ti govoriš, mislim da je to dosta tačno. Mislim da ima dosta pritisaka predsjednik naše države i ne to skorašnjih, nego davnih pritisaka, i to baš i od Angele Merkel, pored ostalog, da to se nekad kazalo da smiri Dodika, da primiri Dodika. E sad, kako će to dalje da se, ja stvarno to ne mogu da odgovorim, ne znam, kako će dalje da se razvija, ali će evidentno Dodik biti pod pritiskom. I bit će pod pritiskom i Vučić zbog te priče i bliske saradnje sa Republikom Srpskom. Zbog raznih priča će biti Vučić pod pritiskom. Da, bo. Znači, ja ne znam da li će Ćolina je mogla da je razne... Idemo na Magarečku. Ne, čekaj, samo još jedno. Ili ima vremena za još jedno pitanje? Nema. Kaži mi samo, kako ti je bilo... Evo, Marko je odmah, to onog trenutka kad smo čuli da će gospođa Novosađaka, sad mi strade mozak. Merlin Olbrić, mrebre gospođa iz Novog Sada, Goca Čomić, da postane ministarka. Marko je odmah nju poslao je poruku, pozvao je da bude gost naše emisije. Do dana danas nikad mu nije odgovorila. Izbačio sam iz prijatelja. Da, sad ne može da odgovori. Kako je tebi uspjelo da je dovedeš i kako ti nije uspjelo da ti odgovori na pitanje koje si 10 puta pokušala da je postaviš. Ja mislim da sam ja Goci Čomić poslala 6, 7, 8 poruka koju isto tako videla, nije nikad odgovorila, još od pre nego što je krenula ta priča, a nakon završetka izbora. Jer je meni već tad bilo nejasno zašto Gordana Čomić, koja je vrlo otvorena prema medijima, sve vreme ćuti, neće da prokomentariše ni izborne rezultate, apsolutno ništa.
ali svi, ja mislim da je dosta ljudi iz Newsmaxa, mislim iz našeg programa je naizmenično slalo poruke i na kraju je došla. To što je uspela da ne odgovori je posljedica toga što je prošla puno medijskih obuka. I tamo je neko, Gordanu Čomić, naučio da koristi taj izraz dobrobit sumnje. To je jedna stvar. I drugo, da kada je neko pita otkud ona na toj poziciji ili kako se to promenila ona da sad sedi kod Vučića u kabinetu, da odgovori da se ona nije promenila. Promenilo se samo mesto sa kojeg ona ostvaruje svoje ciljeve i to radi u svakom intervju. Dakle, to bi rekla i meni, rekla u intervju koju je dala pre mene, rekla u intervju koju je dala posle i to ćete primetiti. To su te medijske obuke koje svi oni prođu, imaju fantastične te skretalice sa odgovora, ali kad se dva puta pojavi, neko ko je malo duže u medijima može već da vidi koje su to formulacije i kako se to radi. Što ti to nisi mogla da radiš na RTS-u? Šta? Šta tačno? Mislim, ta pitanja i to. E pa nije to, samo da ti kažem što, ja sam na RTS-u radila treći dnevnik, radila sam oko i nisam ja tada imala... Ne sećamo se, to su bili onako... Neki pritisak oko pitanja. Ja sam imala posledice zbog pitanja, a nisam imala pritiske da smem pitanja, ali sam vrlo brzo posle toga više nisam ni pitala. Nisi radila, da, više nisam mogla da pitaš. Da, onda više nije bilo trećeg dnevnika. Ti, Mare, si ukapirao što znači dobrobit sumnje? Pa sam ovaj... Daleko si mi sad biti, pa dobro, give me five. 42 pomere, dobro da smo pojedini u TV. Daj, dobro, gređemo na Magrević kutak. Prve reklame, Magrević kutak. I Magrević kutak odmah, ako nema reklama, da gledate na novom portalu, na ovaj RS, najbolji portal Srbije. A što da dobijem ovu šolju posle da nosim kući? Ako hoćeš nosi. Ne znam, ako daviš funduse. Imamo, napreću ti za novu godinu. I sad Magrević kutak! I evo nas u Magarećem kutku, 144. izdanje emisije sa posebnim potrebama. Dobar laž zao i carica univerzuma sa nama, Jelena Obućina. Mi tako stvarno volimo da zovemo nekoga ko je majstralan u svom radu. I imamo mi, imali smo i na portalu, sećaš se dakle, caricu. Dakle, Šapića smo zvali čak. Ne, htio sam pozdravim Bojanu sa portala. Dobro, ali bio majstral Matepolista, nemoj tako. Šapić je bio. Šalili se malo na naš račun, umemo i mi da omanemo, ali sad nismo omanuli konačno. Da. I šta reći... Ne zaplakati. Ne zaplakati kad pogledamo ovaj prilog. Ako su nekoga oklevetali ili uvredili, onda je to loše, onda je to ružno. Ali znate da je toga bilo u prethodnom periodu? Da, bilo je zaista ta rasprava. Volio bih da mi navedete to. I sam ću da osudim to. Kao što sam osudio... Pa ovo je pomenuo i gospodin Antonijević, i Seku Sabdić, i Dragane Bjelogrlić. E, nešto da vam kažem. I šta su rekli za njih? Ne možete ni da kažete narodu. Zato što nije bilo baš tako strašno. Nije bilo baš tako strašno kao što ste to naučili da govorite. Prvo, oni su odgovarali... Predsjedniče, ja ne volim nikome da upadam, ali ovo je zaista trenutak dosta osjetljiv. Ako nekoga teraju iz zemlje kao što teraju Bjelogrlića, šta gore od toga može... Šta gore od toga može... Koga tera iz zemlje? Pa Atlagić tražio da iziđe, da ide iz zemlje. Ja mislim da je to strašno. A ja to nisam znao. To je on rekao. Ja to nisam znao. Ako je to rekao, to je strašno. To je strašno. Sljedeće što može da traži, samo da ga ubiju. Ali vidite... Opa, pojavio se super heroj sa maskom koji je se upropastio je Čičolinu. Znači, odavno nismo ovo videli. Prvo, molim te, oceni odakle je hrabrost Čičolini da se pojavi u emisiji sa još nekim. I to su još neki kukuće koji će da mu kaže da je Atlagić terao Bjelogrlića iz zemlje, ako mu se ne dopada ovde. Profesor Višković naravno nije želeo da oćuti to čemu je prisustvovao, a on je vrlo uvažen profesor Fakulteta političkih nauka i svaka čast što je tako reagovao. I ne samo po ovom pitanju, još nekoliko vrlo važnih pitanja je tu profesor Višković postavio. A šta ja mislim? Dakle, očekivalo se verovatno da će Ivo Visković, jer on je čovjek se bavi spoljnom politikom, dosta više raspravljati o tome i da neće, kako da kažem, kontrirati predsjedniku. Ja čisto sumnjam da bi predsjednik došao u neko okruženje u kojem on misli da će neko da bude a priori, kako da kažem, napadački prema njegovim stavovima ili njegovim postupcima. Da neće biti tu
taj komfort, tu poziciju komfora, to on ne želi da izgubi nikako. Tako je, tako je, tako je. E sad ovo se otrlo kontroli, zato što ovaj profesor je u nekoliko navrata odreagovao onako kako bi svaki profesor trebalo da odreaguje. Za Hrvatsku? Tako je. Kad mu se hvalio koliko će puta, pa kako do sad ih nismo, kad smo duplo veći od njih. Tako je, tako je. Ove, tako da, eto, to je, ja stvarno mislim da... Ali hoću Marka da pitam. Čekaj, stani, ne, sad mene da... Hoću tebe da ne bi nju doveo u nezgodnu situaciju. Da li misliš da je ispao glup ili lud u ovoj priči? Ispao je... Sićolina. A misliš da je dobro, bipovat će me, ispao je pizda. Zato što je krenuo u dranje, krenuo u maltretiranje novinarke. Ona je krenula po običaju. Ona se zbunila i uplašila. Naravno, šta će kad krene ono čudovište da se izdrkao po tebi. I uletao je superhero Visković sa strane. I ova je u sekundi pokazao svoje pravo lice. Na vrh ti jezika bilo. Ne, već sam jednom rekao i u redu je, znam da ću snositi bipovske posljedice, ali... Ću vas podsjetiti i vas koji niste gledali tu epizodu kad je gospodar Đilas, njegovo visočanstvo, bio gost. Jedna od stvari kada smo ga pitali... Pa, gospodar. Nismo dobili oni to priobrok. Ništa? Nije oni to priobrok. Čuti, nemoj o tome u emisiji. Dakle, kada je gospodar Đilas, njegovo visočanstvo, jedan od naša dva gospodara, Šolak, veliko profesor sestvo Šolak, i kad je bio njegovo profesor sestvo Đilas, kad smo ga pitali šta će da bude dalje, on je rekao u emisiji ovoj da će RTS početi da se otvara. Nije, znači, uspjeli smo da iskopamo od gospodar je bio toliko dobre volje da je baš kod nas to rekao. Ali ovo nije, ovo je prva. Ovo je bilo na prvoj, ovo nije na RTS-u. RTS je bio onda reč na reč. Ovo je bilo reč na reč na RTS-u. To je jedna emisija koja format je predizborni. Ali na RTS-u su počeli da se pojavljaju marginalno do duše. Šta rekao ste, kako se zove? Ja sam već zaboravio kako se zove. Šta ono... Šta radite bre? Šta radite bre? Pojavili su se neki pripadnici opozicije sada u posljednje vreme. Savatali, navatali. Čutam moguće, nisam baš odavno gledala šta radite bre. Ali, šta radite bre? Da li možeš da zamisliš sebe u situaciji da intervjuišeš u svom studiju Čičolinu? Predsjednika? Prvo da ti kažem, ja bih jako volala to. Ne zbog, ja bih volala prvenstveno zbog sebe sad. To je vrlo, vrlo interesantno. To je ozbiljan izazov. Dakle, on je čovjek koji je prošao najviše medijskih obuka u ovoj državi. On je obučen kako da ne odgovori ni na jedno pitanje. Pa kako ga je ovaj upropastio? Nemaš model. E, pa to je autoritet. To je druga stvar. On je i uljuljkan da niko ne sme da mu postavi pitanje. On sebe ne dovodi u situaciju da ga neko pita. Ili, šta se događa? Sad će neki da kažu, pa ne, on odgovara na pitanje. Tačno je. On odgovara na pitanja na konferenciji za novinare. Koji izgleda tako da tebi neko da mikrofon, ti onda postaviš pitanje i onda ti oni uzmu mikrofon. A svaka nije u pitanju, nego u potpitanju. I onda ti nemaš priliku ni da ga nešto potpitaš. A druga stvar je, on intervjuje, ne radi sa ljudima koji bi mogli ozbiljnije da ga nešto pitaju. A šta bi ga pitala ti? A daj, molim te, Kulače. Pitala bi se ga 100.000. Pitaj zato što smo Marko i ja razmišljali o tome da idemo kao Nova RS, da dobijemo etikete i da odemo na konferenciju štampu i da ga pitamo. To će da se desi. I ja sam išao neko otvaranje Jazaki fabrike u Šabac i ja najavim Marko, šta bi ga ti pitao? Marko je rekao, šta bi ga pitao? Ja, naravno, to je bilo jedino otvaranje fabrike koje je on imao, da nije odgovarao na pitanje. Nego samo došao, tap, ide večeras na RTS, bila je frka oko Vulina i njegovog stana i tetke iz Kanade. I sad ti stvarno, evo, ja kad zgledam, šta da ga pitaš? Ti njega ako pitaš, on kaže, a za vreme žutih tajkuna, a nigde nisam bio u izbornoj kampanji, a pazi, ono, ja znam... prenos, direktan prenos osnivačke skupštine Srpske napredne stranke išao na infokanalu B92. Šta ja mislim da je to ključno? Da je to ključna koncentracija i odsustvo straha u tom pitanju. Dakle, da možeš... Što ne znači da bi... Ja sad to pričam tako teoretski. Ja se nećem kad sam poslednji put razgovarala sa predsjednikom. Ne znam da bih umela sad da izađem s njim na kraj. Hoću ti kažem, on je vrlo nezgodan sagovornik u tom smislu. Ali kad bi ti ga nešto pitao, on ti rekao, a šta su za vreme žutih? A ti mu kažeš, za vreme žutih je bilo druže pre 8 godina. Ti 8 godina raspolažeš tim i tim. I šta si sad ti uradio u tom... Mislim, imaš ti razne načine kako da postaviš pitanje. Ima on fazon kad te vidi. Na primjer, on sad dođe, o, gde si, žuta? On tebe pokuša u startu da...
On u startu pokuša tebe da razoruža. I to što ti kažeš, to treba biti skoncentrisan, treba biti čvrst i hrabar i jednostavno doživeti ga kao neku čičolinu, brate. Čičolina faca za njega, sad sam skontao. Pogrešili smo opet, morat ćemo sledeće epizode neki novi nadimak. Neki novi moramo da smislimo dobar. I neki od starih dobrih nadimaka. Nadimaka. Znači, mi je narod bez veze smislio još na naše hep. Ali samo ne zvončica. 4-6 opština, 3 grada u federaciji. Davno. Lano sam se istripovao. Tačno je čovek provalio da će Jelena da nam bude gost. I obuka uniformu. Da. I nikakvi politički razlozi neće moći da nas zaustave dok od Novog Pazara ne napravimo siguran i slobodan grad kakav on jeste i kakav treba i kakav njegovi građani zaslužuju da budu. Kako da te pitam? Jel mu dobro stoji ova? Ne, jer... Ali onako iskreno, kolegijalno te pitam. Te prođu žmarci kad ga vidiš u uniformu. Nipošto. Nemoj da pričaš. Znači, nema ona priča da cure vole vojni muškarca u uniformu. Pa čekaj, prvo ovo nije uniforma. Ovo je jaknica, znaš kao što su neka pravili u Balkanskoj, one sa prišivačima, razumeš? E, to su njemu dali. Prvo, brate, on da bi nosio pravu značku, mora plati kaznu, je li tako? Jer on nije pandur. 200.000 kaznu, doktor. On je vulin. Dakle, dobio je jaknicu, tako je, kao što je tražio i kad je bio ministar vojni. Znaš, on živi u vulinovom svetu. U vulinovom svetu mašte, prvo je bio mali vojnik, pa je išao i u vojsku. Niko super hik jadan. Sad je mali vojnik, sad je mali vulin policajac. I sad mali vulin policajac, hoću jednu političku jaknu. I onda mu oni daju, pa jeste, to tako izgleda. I oni mu kažu, evo šefe, ili ne znam, evo gospodine ministre, jakna zavlja, ujte doba jakna, imam značku. Jer ono nije značko, ono je zalepljen žuti amblem. Amblem futbolskog kluba milicioner. I piše mu ovde Vulvin. I on kao, ura, idem sad u Novi Pazar. U Novom Pazaru izbilo ludilo, pucali su ljudi na sve strane. Upadala žandarmerija na žurke od 100+ ljudi. Vulin... Padaju vam neke bube ovde. Pa vidimo, imaju. Sve vreme. Pa čim spominješ Vulina? Uznemirila se zbog uniforme. Nije, brate, si ti provjerio jutro. To su Vulinove bubice kojima... Imaš Atlagić ili nemaš? Ili imaš Atlagić ili nemaš? Ti vidio? Jutro se je bilo normalno. Pa vidi otkud njih onda tu. Šta? Otkud buba tu. A ne, ti znaš... Vi se nadovezujete na sve što pričate u svim prethodnim epizodama. Da, pa mora, držiš. Pa sušte ne može da isprati gledalac koji vas ne prati. Tako, zato mi kažemo... Ne, ali ja sad znam šta je ovo bilo Atlagić, tako je. Sad to znam zašto sam gledala tu epizodu. Znam i za preskočeš je nešto. Ne, pa ovo nije problem je što on ne prati šta je pričao. On je sad od jednom Vulinovu bubicu koju nas Vulin prisluškuje, jel? Pretvorio Atlagić. Šta pričaš, bre? Te muve idu na Atlagića. Kako ti se čini Vulin kao ministar policije? Će da nas bije? Ne, Vulin je tu svrsishodno da bi otišao Nebojša Stefanović. Tako da misli da je to jedna vrlo dobro planirana rotacija. Pa šta, s time se završilo sve? Pa kako da ti kažem, zapravo postoji taj sukob unutar Srpske napredne stranke. To je jasno, tako? Na relaciji. To je i normalno da bude. Vučić, tolika vlast, Nebojša Stefanović. Moć, sve, to je normalno. Da bo. Čekaj, bre, stani, o tome ne znam. Kako, bre, ne znam. Mislim, načuli smo, ali koliko je ozbiljan taj sukob? Pa ozbiljan je, on je ozbiljan dovoljno da oni nisu u ljubavi, ali su dosta dobro to naučili. Tu sam negdje i pričala, ne znam tačno gde sam bila. Da se podnosi? To su naučili, ne, oni su to naučili kod radikala. Dakle, mi možemo biti u svađi, možemo biti u netrpeljivosti, ali to ne sme da izađe u javnost. Zato što to urušava vrlo čvrstu strukturu partije. Tako da su oni, Vučiću bilo vrlo važno da Nebojša Stefanović više ne bude na toj poziciji na kojoj je bio. Ipak je mesto pozicije ministra policije izvor različitih informacija, a i tu je sklopio neke vrlo dobre odnose sa ovom DEA-om američkom. Tako da bilo je vrlo važno njega pomeriti u sferu gde je već bila afera u vezi sa njegovim ocem.
I da ga pristavite, da ga primiri lepo. Da, a umeđu vremenu je postavio na mesto ministra policije sebe. Vulina koji je počistio nešine kadrove. Ali ja Vulina nekako doživljavam kao Čičolinu, znači kao da nema razlike negdje između njih. Znači, daš ono... 2.0. Pa da, znači... kao što se zeznuo sa Nešom Stefanovićem, pa mu se ovaj otrgnu kontroli, tad je bilo, znaš, kao da ti je Vučić ministar policije. Sad se osjećam kao da je Vučić ministar policije. Da li se ti tako osjećaš? Iako je Vulin ministar policije. A čekaj, čega ministar on nije? Ja se osjećam kao da je Vučić ministar svega. Čega on nije ministar? Tako je. Pa eto, nije Vulin. Pa da, nema si najma. Pa ovaj bi otišao iz stranke. Doktor Neša? Ma, kak je, lego na rudu. Nego čekaj da pitam, Jelenu, možda da zatvoriš oči i da zamisliš Nešu uniformi? Stefanovića, mislim. Ublačio je Neša Stefanović. Već nosio, nisam primetio. Pa jeste, ja mislim da je i on nosio nešto. Znači ništa. U svom prethodnom. Jadna je ta vojska i policija kad oni nose uniformu. Mislim da jeste. E, dobro. Da li... Nemam nikakve asocijacije ni na Nešu. Ne. Znači nikakve žmarci da ne prodaje. Da li misliš da će Vulin biti korisniji u borbi protiv mafije ili u borbi protiv građana? Dobro, sledeći primog. Što bi? To je legitimno pitanje za malo ljudi. Ne, to je potpuno... To je ključna stvar. Ma on brani tamo Vučića. Hvala ti, Kulačine, preuzmi. Hvala ti, Kulačine, što odgovoriš umjesto gosta. Izvinjavam se. Ja, freki. Preuzmi, ne, sve okej. Preuzmi, a gost najavljuje ovu sledeću. Ja stvarno mislim da je ta priča o borbi protiv mafije vrlo smešna. Smešna zato što se ona... razvodnila, svela se na to da se hvataju neki ljudi sa po 2 grama neke trave ili ne znam nija čega. To se uglavnom svela na to. Od onih silnih najava ozbiljnog razračunavanja sa krupnim kriminalom nema. Biste imali svjedočenja jednog predsjednika suda koji je rekao mi nemamo ni jedan postupak za ozbiljan kriminal. Ili tako? Ozbiljno kriminalca. Juče kad smo snimali emisiju. Jel' tako? Traži izručenje. Da, nisam to ispratila. Nije to zezanje. I poubijalo se onoliko mafijaša po Beogradu. Oni nemaju, oni ako sačekaju još par meseci. Ko to radi? Pa još par meseci neće biti i koga da hapse. Kako je krenulo. Morat će između sebe da... To se već dešava. To nisam ispratila. Znači, ozbiljna je borba protiv mafije. Mafije protiv mafije. Krenula. Mafije protiv mafije, da. Dobro. Da li vidiš Vulina kao čoveka koji je 2. februara 1997. na opasku novinara što je policija reagovala na Brankovom mostu protiv demonstranata vodenim topovima, odgovorio šta je trebalo da ih polivamo toplom vodom. Da li vidiš njega kako se ujutru budi? Dana ću da ih polivam ladnom vodom. I svako jutro tako. I čeka svoj dan kada će da nas poliva ladnom vodom. Ali da bude zimno. Da ti kažem, i Vulin, i Vučić, i čitava ta garnitura odlično zna da se sa narodom može obračunati i zna sve metode kako to može da radi. Ako im to bude zatrebalo, ako dođu u tu fazu očaja, branjenja vlasti, ne sumnjam da će za tim posegnuti. I neće birati, ni sad neće birati toplu vodu. Okej. Ajmo dalje, sljedeći prilog, vrlo problematična stvar u Skupštini koja se odaziva na ime Luka Kebara, a mi moramo sad da mu smislimo novi nadimak. Zamislite da u 21. veku nama je više decenijski san normalni toalet sa funkcionalnim, da kažem, toaletom, odnosno vece papirom, sapunom. To je bila misaona imenica. To je nešto najosnovnije. Pa ti pripadnici tog bivšeg tajkunskog režima, taj Đilas, taj Jeremić, taj Tadić, oni nisu najosnovnije ulagali. A kamo li da su nabavljali nekakve moderne IT sisteme, računarsku opremu, mrežnu opremu i ostalo. Žive Aleksandar Vučić, živela Srpska napredna stranka, živela Srbija! Pošto smo tokom trajanja priloga se svađali sa režijom da skratimo emisiju, pa gošća nije čula što je pričao Luka Kebakraba. Ne znam više, znači, osnovna stvar je u tome kako ovog gnjidu, brate, čime ga počastiti? Kako zvati ovako? Šta reći, kako odreagovati ovo normu? On je
On je samo jedan u moru tih istih tamo koji sede i koji ima svoj zadatak, vrlo jasno. Izašao mi je jedan gnojavi Luka Kebara ovde, znači cedio sam ga celo jutro. Da podsjetimo da je ovaj Luku Kebaru otkrio Newsmax Adria, odnosno Jasmina Dobrilović, koledica koja ga je jurila onaj prvi dan, odmah ga je prepoznala taj talent. Mada se on otkrio malo ranije u spotu Srpske napredne stranke. Ali ja hoću vama da kažem nešto. Jako važno. I cedio sam Luku Kebaru gnojavom s nosom. Da ti kažem, Luka Kebara može da bude veoma... Kako ćemo ti i ja da rešimo problem sa pretnjama koji su nam upućene? Kulačin radi nešto nepredviđeno, ljudi. Živeo Aleksandar Vučić! Živela Srpska napredna stranka! Živela Srbija! Sad vi aplauz. Bravo, tako radi, brat. I nema pretnji više. Ko će te preti, brat? Pretnjiće nam ovo. Ima na saranu da ti dođe. Nego ti ide porast u hijerarhiji, razumeš? To je ta borba. Ajde, što gubiš vremena gluposti. Ajde da vidimo samo ovaj posljednji prilog koji je stvarno bio fenomenalan. Greota Sima je molio do posljednjih trenutka da uđe. Najveći broj ljudi slavi tu slavu, i vi takođe, je li tako? Ono što... Jel vam dolaze gosti? Ne, ja sam musliman po... Izvinite, ja sam novinarka Kurir TV-a. Ovo, i šta sad, šta ćemo sad pljujemo koleginicu? Ne da pljujemo. Ne. Šta? Nego kako uopšte je moguće da neko radi na nekoj televiziji? A zbunila se! Ovo nije zbunji. Ovo nije da se neko zbunji. Misliš glupa je? Ne. Ovo je, pa ne znam šta, izvini. Šta je ovo? Pa dobro, ovo je neznanje, ali... Da, to je Kurir TV, to je neznanje. Kako da, ovako? Ne znam kako bih to sad opisala, da. Ja ti kažem glup prilog za kraj. Ma nije, ali nije to najgore što pa nije najgore, ali to ima podršku ove vlasti. To se forsira, to se gura. Da. To mi se daje na značaju. I onda posle ovoga... I onda bismo izađem na TV posle ovoga. Imam uraslog Luku Kebaru na palcu. Pa čekaj što pre se završi. Da, bukvalno. Ne, Jelena, hvala ti puno što si bila gošća. Bilo nam je veliko. Hvala ti, naša prva gošća uživo u televizijskom studiju. Mare, ja ću samo da kažem, ljudi, za 7 dana se vidimo, ne brinite ništa, izvući ćemo se. A Mare, tu prepuštam da sa velikim zadovoljstvom odjavi ovu emisiju, imajući u vidu da je čovek dobio taj o kome priča lep poklon i... I odmah je porastao i, dragi gledaoci, sklonite decu, sklonite one sa slabim živcima zato što smo došli za laku noć u posed snimka čudovišta koje ide Beogradom i razara ga. Laku noć. Uši, u najavi je pobeda, kada uzme majk Znanje da propovedam, napušavam odreda Svak fejk goveda šo veličaju lovu Koja je prokleta, klinci što se lože na prijape bolida Koji u isto vreme ne moš hoda i da priča Sistem vrednosti ništa, kao i u vigla Pa se boduju, pucavaju za poštovanje strita Muda su do neba, jer tu je ekipa Oči se dokazuju, ko je veći dio